Nije tajna da je već duži period našim novinarskim ekipama sve lakši posao naći poljoprivrednika koji ima probleme u svom poslu, koji dovode do ogromnog nezadovoljstva. Naravno, rizik je samo po sebi bavljanje delatnošću koja se drugačije i zove fabrika pod otvorenim nebom, jer vam je prvi protivnik u borbi za što većim zaradama klima. I ne možemo poreći da su klimatski uslovi znatno promenjeni u posljednjih nekoliko godina. Četiri godišnja doba, kako smo učili u udžbenicima dok smo bili mali, više gotovo i da ne postoje. Samim tim i agrorokovi kojih su se poljoprivrednici držali više jednostavno ne donose nikakvu sigurnost da ćete imati solidnu sezonu. Pojava novih bolesti, insekata, prouzrokovanih promenjenom klimom iz godine u godinu otežavaju svaku poljoprivrednu proizvodnju. Najteže su, čini se, pogođeni ratari, ili su oni možda i najglasniji u izražavanju svog nezadovoljstva, a 2023. godina je dokaz koliko problema mogu da nanesu vremenski uslovi. Prolećnu setvu i nicanje kukuruza i suncokreta pratila je ogromna količina padavina, da je bila opravdana strepnja da će ove sezone kao nikada do sada biti presejavanja tih kultura i njihovno ponovno sejanje u nezamislivim periodima, u julu. Na sreću, nebo se smilovalo, donelo duge sušne periode i rezultati ovogodišnje žetve nisu katastrofalni. Čak bi se moglo reći da su rezultatima zadovoljni požarevački ratari. Pa da, s obzirom da radim to nekih 70 hektara bez lucirke, koje imam nekih 7, generalno kukuruz je najbolje rodio, ali s obzirom da je cena mala, bilo u otkupu, nismo nešto zadovoljni, jer sezona počinje već od 1. septembra, ne sejemo repicu, ali sejemo pšenicu i cene su izuzetno malo u odnosu na neke poređene. Inputi su poskočili, prvenstveno ne semenska roba, prvenstveno je veštačko đubrivo koje moramo da se aplicira u zemlji. Imamo mi stajnjak, ali generalno bez veštaka ne može. No. I to je poskupilo dosta u startu. To se kalkuliše sa nekom cenom od nekih 140.000. Ne računa se svoj rad, muke, kvarovi, popravke. To gledamo da sami ne platimo ništa, ali ono što mora se kupi, mora. Ne. I onda kad se sabere sve prinos koji je bio generalno niži nego preprošle godine i cena, ulazni, da kažem sad, tih inputa, to nismo nešto zadovoljni. To je bilo i sa suncokretom, samo je rodio kukuruz. Jeste rodio, ali njemu je daleko niža cena i tako da dođe na to isto. Nebo se možda smilovalo na kraju, ali tržište trenutno kažnjava ratare širom naše zemlje. Neki će reći da je ratarstvo svojevrstan vid kladionice, igra rizika, čekanje viših cena, a rizik može sa sobom doneti i gubitak. Ipak ratari smatraju da nisu samo oni krivi za nezapamćeno niske cene ratarske kulture. Pa cena je početna otkupna bila na 16 dinara, pa je kako se krenuo vršaj kukuruz, da pričam, išao na 15, na 14, na 13, 13,5, sad je nešto na 15 dinara, međutim, to nije nešto, da kažem sad nekom vremenu. Mi eto gledamo da dali smo, polovinu smo predali, treba nam sredstva normalno. Da neke potrebe i mi imamo i mi treba da kupimo nešto i da se vrate te određeni dugovi. Agrorokovi su stigli i prošli su. Polovinu sam ostavio. Zato gledat ću da provučem kroz stoku, ali i to je generalno zastalo, otkupa slabo. Nema, sve je blokirano, tako da smo s nekom stand-by-u. U medijima se sa svih strana čuje da su skladišta puna širom naše zemlje, da kukuruz ne treba nikome i da se zato otkupna cena isrozala. Međutim, kao što smo čuli, polovinu ovogodišnjeg roda gospodin Živković je prodao, te je opravdano pitanje ratara zbog čega se uopšte i otkupljuje kukuruz ako nikome ne treba. To svakog dovodi u sumnju, ali trenutno dešavanja će se definitivno odraziti na jesenju i prolećnu setvu, poručuje naš sagovornik. Pa ja ovo što imam, te parcele koje već držim izvesno vreme, prvo ću da redukujem upotrebu veštačkih đubriva. Kao prvo, neću više to da koristim, onda će preći na nešto jeftiniju hemiju.
Ako mi dozvoli to, jer čuo sam da se ukidaju neke 113 vrsta herbicida, pesticida, da kažem u globalu insekticida. I gledat ću nekako da proučem ako mogu kroz meso. Inače, drugim izvor ne, jer ja moram da stvorim sredstva, pa ne znam kako. A nešto bliže pomoći države nisam osetio, to je trebalo mnogo pre da se reagira u vreme pšenice. Još je, jer mi smo ukazivali kroz naše udruženje koje je mogli da glasim da je van stranački, da žele samo da se mladi ljudi bave. Ja sam, što kažem, tu 50 godina i šta kako da poručimo mlađim ljudima koji ima tu kod nas u selu, koji žele da se bave i oni gledaju da se zaposle zato što videju da ne može da izvadi svoje sredstva, a da ostane za život i da priloži, da nešto želi da kupi, da to nije u mogućnosti. I sezona kasni, nije kukuruz ni skinut sa svih parcela, a setva pšenice gotovo nije ni počela. Kod nas u selu nije posejano više od 5% pšenice. Ja konkretno nisam stigao, imao sam dosta kukuruza, to sam trebao da prevezem, da lagerujem. Sve to, podane kišice su počele da padaju, nisu u mogućnosti, pripremljeno je za 20 hektara, ali kažem da to prvenstveno to, kukuruza ima u polju, možda ne ode oko blizini Ćirikovca, nego dalje prema Petrovcu, prema Gradištu, jer vlaga je dalje, nemogućnosti da spadne, to neće niko da primi, ne može se uđe ni kombajnima. Niko neće beračima da bere više, to je prošla stvar. Ja sam nešto to odradio, pa sam to sa većom vlagom lagerao u klipu, tako da bi spasio taj kukuruz, znači stojao bi kod mene. I tako da uopšte se ne zna ništa, morat ćemo da čekamo novu godinu, da vidimo šta će da se prelomi i novom vladom i sve to, ali je mnogo teško. Mislim, razumem ljudi koji su ušli u neke poslove i kupovali mašine, i ja bih kupio i planiram, ali sa ovim cenama to ne može da se planira. Trenutno u ovakvim uslovima posluju ratari, stoga nije ni čudno što su izašli na ulicu kako bi neko od nadležnih čuo njihov vapaj. Naš sagovornik smatra da i država snosi odgovornosti da bi trebalo da se pozabavi svojim poljoprivrednicima i ističe da su oni još pre par meseci ukazivali na trenutnu situaciju i opasnost koja im preti. Zato ima i poruku za Ministarstvo poljoprivrede. Pa uvijek treba da ide u napred, ne da čeka nas, poljoprivrednike, koje eto, radimo 365 dana i duže, da sad bi trebalo ovo. Mora da oseti da treba da se to izveze, da se ostavi rezerva za naš narod, da imamo mi kod sebe, da to smo mi lagerovali ovde, pa da to se očisti, da se proda, se nađe druga tržišta. Da se ljudima da neki povod, želja, volja, da ta mlad svet ostane ovde, jer generalno odlaze dosta preko ili se zapošljavaju, voze autobuse, kamione, znači generalno svašta nešto gde imaš za 30 dana platu. Ovde mora da čekaš berikit, znači to nije lako, treba da ekonomišeš, da se malo zategneš, što kaže ono, to stari ljudi znaju. Mora da imaš na siguricu nešto, ali u ovom vremenu ovo je najteža godina za moji 50 i nešto. Neka niko ne shvati pogrešno gospodina Živkovića. Jasno je njemu da tržište diktira sve, ali ako država ne postane bolji partner svojim poljoprivrednicima, postoji velika bojazan da sutra neće imati ko ni da obrađuje zemlju i proizvodi hranu, a to bi predstavljalo ogroman problem za celu državu. Mladi ljudi treba da rade, stariji ne od 70 godina, jer oni treba da budu penzioneri, znači da su fizički sposobni, da može da izdrže. A to sve to treba da prepozna, opet da naglasim, da od lokalne samouprave putem nekih postice, ne kažem, rade dobro, imamo dobro i poljoprivrednu savjetodavnu stručnu službu sa kojim sarađujem već preko 50 godina. Ali to sve treba da prepozna vlada, da to sve, da nas faktički gura kao vetar u leđa, da bi ti ostali ljudi i da obrađuju to, da ne bi to zapostalo kao što u nekim selima dalje su otišli preko, to su sad postale šume, neki šumarci, gde ljudi jednostavno nema.